Prelazimo na temu Dana u danu uživo. Kancelarija Američke razvojne korporacije otvorena je u Beogradu uz najave ulaganja u infrastrukturu i male i srednje preduzeće. Svi su saglasni, reč je o razvojnoj šansi koju ne treba propustiti. Ali, da li će ekonomija rešiti probleme na relaciji Beograd i Priština i dovesti do sveobuhvatnog sporazuma? Kakva je međunarodna pozicija Srbije posle sporazuma u Vašingtonu? Pitanje su za Marka Dašića sa portala Američki izbori. Dobrodošli u danu uživo. Hvala lepo. Ko je najveći dobitnik sporazuma potpisanih u Vašingtonu? Da, prethodnih nedelja smo dosta razgovarali o tome i čini mi se da je nešto najbliže konsenzusu što je postignuto upravo to da je najveći dobitnik sporazuma u Vašingtonu Donald Trump. I ako procenimo to kroz medijsko izveštavanje i Trumpov rejting koji smo mogli da pratimo prethodnih dana, možemo zaključiti da smo zaista bili i u pravu. Naravno, dobitnici su i predstavnici Republike Srbije, odnosno predstavnici vlasti iz Prištine, i prva materializacija tog sporazuma ili dogovora ili izjave o namerama usledila je u danu koje je za nama, makar kada je reč o Republici Srbiji. To nam govori o nekoliko stvari. Dakle, nisu se šalili kada su dočekali predstavnike vlasti iz Beograda i Prištine u Beloj kući i vrlo brzo su prionuli na posao kako bi dostigli vidljive rezultate. Dakle, Grenel je nekoliko puta tokom jučerašnjeg dana ponovio da slovo na papiru apsolutno ništa ne znači dok ne sprovedemo u delo i dok građani suštinski ne osete povoljnosti onoga što je dogovoreno. I tu dolazimo do onoga što bi trebalo da bude naš krajnji zaključak u nekom vremenskom horizontu, da najveći dobitnici ovih sporazuma i dogovora moraju biti građani koji žive na ovim prostorima. E sad, na primjeni ekonomskih tačaka sporazuma već se radi, sve je ubrzano, čini nam se po ubrzanoj proceduri. A šta je sa političkim delom sporazuma iz Bele kuće? Pa, iz perspektive Beograda čini mi se da već i ovaj ekonomski deo poseduje određene političke implikacije. Ja bih razdvorio na unutrašnje političke implikacije i posledice, a to je onako bojažljivo naglašeno i jučerašnjim obraćanjima, da DFC želi da kreditira razvojne projekte u Republici Srbiji, ali će to učiniti pod uslovima ispunjenja određenog željenog nivoa vladavine prava, borbe protiv korupcije i ono na čemu oni naročito insistiraju, predvidivosti kalendara pravnih normi koje će u neko dogledno vreme biti usvojeni. Dakle, te strukturne promene kojima Srbija pristupa već duži vremenski period i kroz pristupne pregovore sa Evropskom unijom će se, čini mi se, sada malo intenzivirati. Druga komponenta koja bi mogla da ima političke implikacije jeste nadziranje spoljnopolitičkog zaokreta Republike Srbije ka Sjedinjenim Američkim državama. Dakle, moramo naglasiti da ovo možda nije vrhunac bilateralnih odnosa koje traju gotovo 140 godina između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, ali se naziru neka poboljšanja. Ne treba preterivati u tome i porediti sa odnosima tokom i neposredno posle završetka Prvog svetskog rata ili recimo 50. godina i uopšte tokom hladnog rata, ali čini mi se da ovo jeste jedna dobra šansa da se ekonomski postica i prebace i na teren političkih dobitaka. I treći element političkih posledica je nešto što nadilazi međunarodni politički položaj Republike Srbije i odnosi se na odnose velikih sila, a tu mislim na snažnije ekonomsko prisustvo Sjedinjenih Američkih Država, koje su možda malo za vreme dve Obamine administracije zapostavile region Zapadnog Balkana. Ovaj povratak će značiti njihovo snažnije prisustvo na mestima gde su Narodna Republika Kina, ali i Evropska unija već pozicionirale svoje ekonomske interese. Sad, mnogi su pokušavali da analiziraju ovaj dolazak razvojne agencije, Američke razvojne agencije, kao direktno suprotstavljanje Kini i, evo, kineskom prisustvu u regionu. Dakle, ekonomska logika je krajnje jednostavna. Kada imate ojačanu konkurenciju na tržištu, tu bi trebalo da profitiraju potrošači. U ovom slučaju bi to bila mala i srednja preduzeća Republike Srbije, odnosno svi građani kroz potencijalnu realizaciju infrastrukturnih i tehnoloških projekata. Moguće je da je latentni motiv
ovog poteza, spoljnopolitičkog poteza Sjedinjenih Američkih Država i suprotstavljanje Kini, naročito ukoliko imamo u vidu i neke od tačaka dokumenta potpisanog 4. septembra u Vašingtonu, a tu govorimo naravno o 5G mreži gde se ukazivalo onako latentno i implicitno na Narodnu Republiku Kinu, ali je teško u ovom trenutku reći, s obzirom da još uvek nemamo neke merljive rezultate, teško je zaključiti da je ovo direktno suprotstavljeno Kini, odnosno kako se to u medijima često prethodnih dana govorilo, da li su Amerikanci podigli zid Kini. Naravno, poseta američke delegacije se ne završava u Beogradu, moramo imati u vidu da oni odlaze i u Grčku, i ukoliko se vratimo nekoliko dana unazad, tačnije u 20. septembar, i pročitamo saopštenje za javnost DFC-a pred polazak na ovu turneju, tačka koja se odnosi na Grčku, odnosi se u stvari na energetsku diversifikaciju, odnosno energetsku nezavisnost ove države. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da energetska zavisnost, naročito Republike Srbije, koja se približava procentu od 100% kada je reč o odnosima sa Ruskom Federacijom, nakon 4. septembra i potpisanog dokumenta, postaje neodrživa. Dakle, teško je reći, neodgovorno bi bilo sada reći i nagađati šta će biti krajnje posledice, ali je jasno da status quo jeste u ovom trenutku neodrživ. Dakle, diversifikacija energenata je nešto što čeka i nas, a kada je reč o Grčkoj, ostaje nam da pratimo ovu posetu i sačekamo ishode koje će ti sastanci imati. Koja je alternativa koju nam nude Amerikanci? Ako nam traže da budu raznovrsni, jel tako, izvori snabdevanja energentima? Pa nekoliko je projekata aktivno, u nekim od njih je pozicionirana i naš sused Republika Hrvatska, a u stvari radi se o tečnom prirodnom gasu. Dakle, bilo je nekoliko analiza povoljnosti, u stvari kupovine tečnog prirodnog gasa, koji je generalno na tržištu, prema izvorima koje sam ja pratio, bio i jeftiniji od ruskog prirodnog gasa. Međutim, transportni mehanizmi naglo povećavaju cenu do krajnjih korisnika, te bi u krajnjim ishodima taj američki tečni prirodni gas bio skuplji. Međutim, situacija se razvija u smerovima koje je i teško predviđati u ovom trenutku. Zima je još uvek relativno daleko, tako da verujem da će nalik ovom sastanku i sporazumima koji su potpisani u vidu pisma o namerama svakako i ovaj energetski deo dokumenta iz Vašingtona biti konkretizovan dodatnim razgovorima, a nadam se i dokumentima koje će nam malo razjasniti šta to u stvari znači u praksi. Da se vratimo na politički deo sporazuma, čini nam se da je posle potpisa u Vašingtonu usledilo, ajde tako kažem, peglanje političkih efekata, pa smenjuju se diplomate, nižu razgovori predsednika Srbije sa predstavnicima Izraela, Palestine, došla je američka delegacija u Beograd, ide i u Prištinu. Čim ode američka delegacija, najavljen je dolazak ruskog predsednika. Imali smo i telefonske razgovore sa ruskim predsednikom odmah posle potpisa u Vašingtonu. Kakva nam je međunarodna pozicija posle Vašingtona? Pa međunarodna pozicija, ukoliko se sećate, pre nekoliko godina imali smo situaciju da je bilo dobro da budemo ispod radara. Sada bih rekao da smo u fokusu. Dakle, ono što je važno jeste da odlučimo da li ćemo da sprovedemo nešto što je najviši predstavnik vlasti naše države potpisao ili ćemo se vratiti nekoliko koraka unazad i možda malo iziritirati izvršnu vlast u Sjedinjenim Američkim Državama. Sećate se da i 2017. godine prilikom jedne od poseta u nizu Briana Hoyt-Yea, koji je bio službenik State Departmenta, koje inače ne vidimo u ovoj delegaciji, a nismo ih videli ni 4. septembra u Beloj kući, već smo dobili prekor da ne možemo da sedimo na dve stolice. Čini mi se da je to upozorenje sada dobilo svoju materializaciju kroz ovaj dosta okvirni dokument, ali da se čekaju i konkretni politički
konkretni politički ishodi. Naravno, mislim na premeštanje ambasade, koja je suštinski jedina tačka dogovora iz 4. septembra, koja je vremenski oročena i znamo otprilike kada bi trebalo da se desi. Kako vi gledate na tu tačku sporazuma, na obavezu Srbije da premesti ambasadu iz Tel Aviva u Jerusalim? Jel na to da gledamo kao na nešto što može da nam nanese štetu u političkom smislu i u međunarodnim okvirima? Ja verujem da su naši politički odlučioci dobro premerili sve dobitke i eventualnu štetu koju bi takav potez mogao da donese. Bilo je nekoliko ograda u prethodnim nedeljama, prethodne dve nedelje, da mi to još uvek nismo uradili, da je to tu reč i o eventualnom kršenju rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Meni se čini da je izvesno da ćemo mi to uraditi. Na taj način ćemo možda malo razljutiti države koje nisu priznale nezavisnost Kosova, ali što da ne, to smo već i uradili tako što smo prihvatili kvalifikaciju Hezbolaha za međunarodnu terorističku grupu i na taj način malo razljutili Iran i Siriju. Tako da ja verujem da ta tačka, osim što je imala ogroman efekat u predizbornoj kampanji Donalda Trumpa i za njegovo biračko telo, i verujem da je to bio jedan od snažnijih motiva da se ona umetne u ovaj dokument, ja verujem da naši politički odlučioci možda neće napraviti grešku i ispostaviti se kao partner Sjedinjenih Američkih Država koji ne ispunjava ono što je obećao. Čuli smo šefa srpske diplomatije Ivicu Dačića koji je rekao da rešenje kosovskog pitanja vidi u nekoj kombinaciji Dejtonskog sporazuma i sporazuma iz Vašingtona i da Evropskoj uniji, kako je rekao, nedostaje gvozdena pesnica. Kako vi tumačite tu izjavu? Pa ništa novo. Dakle, to je već postalo opšte mesto da Evropska unija nema mehanizme za sprovođenje nečega čemu je posredovala. A ništa novo i kada je reč o nekoj bliskoj istoriji, sećamo se negde sredine jugoslovenske krize i, na primer, Kinkel-Žipeove inicijative i uopšte napora da Evropska unija u naletu potpisivanja i ratifikovanja ugovora iz Maastrichta pokaže da ona može da bude i spoljnopolitički akter, odnosno neko ko je sposoban da rešava probleme u sobstvenom dvorištu. Dok se Sjedinjene Američke Države nisu aktivno uključile u taj sukob i u današnje razgovore Beograda i Prištine, ti sukobi, odnosno današnji razgovori, jesu stagnirali i nisu ničemu vodili. Možda je i zato bilo potrebno da u sporazumu 4. septembra ponovimo neke tačke koje smo već potpisali pod okriljem Brisela. Dakle, jasno je da američki pragmatizam u potpunosti nadvladao galimatijas u birokratskom smislu kada je reč o Evropskoj uniji i čini mi se da to nije baš na adekvatan način rešeno ni imenovanjem specijalnog izaslanika post festum, odnosno nakon što su Amerikanci već to učinili i to duplo i kroz State Department i kroz specijalnog izaslanika samog predsednika Donalda Trumpa. Mislite li da će ekonomska normalizacija, ovo što je pokrenuo Vašington, ubrzati proces dijaloga u Briselu i raspetljati to što kažete da je prilično zamršeno i komplikovano? Mislim da hoće. Mislim da hoće i dok mi razgovaramo na ovu temu, nije Brisel baš u potpunosti izopšten, ali je nekako spušten na ekspertski nivo i kao da je vraćen nekih 8 godina unazad kada su se vodili razgovori o tehničkim pitanjima. Dakle, već sada se nazire komplementarnost Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, dok smo pre samo nekoliko meseci govorili o njihovom suprotstavljenom prisustvu rešavanju kosovsko-metohijskog pitanja. Dakle, ne treba zaboraviti da taj autoput mira Niš-Merdare-Priština već jeste bio tema razgovora i tema kreditiranja kroz fond koji je ustanovljen u okviru Evropske unije za Zapadni Balkan. Preko 100 miliona je već tu dato za pripremu dokumentacije, studije izvodljivosti i ekološke aspekte ovog infrastrukturnog projekta. Dakle, daleko od toga da će Evropska unija u potpunosti biti izopštena, ono što ja vidim jeste ubrzanje i ono dodatno što vidim jeste komplementarnija uloga Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država u dijalogu Beograda i Prištine. Iz Brisela je stigla poruka da zapravo Evropska unija mora biti ta koja će rešiti
kosovsko pitanje. Rekli su da neće biti smatrani geopolitičkom silom ukoliko Brisel ne bude taj koji bude posredovanjem ponudio rešenje Beogradu i Prištini, ali imamo i izjavu šefa diplomatije koji je rekao nećemo moći samo ekonomijom da rešimo to pitanje koje je sada u prvom planu. Da li će nas ekonomska normalizacija brže dovesti do tog sveobuhvatnog sporazuma? Mislim da hoće. Dakle, ponavljam, taj autoput kao put koji će povezivati dva naroda, sam po sebi ne mora da znači da će doći do političkog rešenja. Ali ako u okolini tog autoputa kreditiranjem koje je već najavljeno, vi ustanovite industrijske zone i zaposlite sve te silne ljude koji žive činjenično u siromašnijem delu Republike Srbije, mislim na Toplički kraj i na severni deo Kosova i Metohije. Jasno je da će to ekonomsko zadovoljstvo i bolji životni standard možda neke etničke netrpeljivosti staviti u drugi plan i čini mi se da to ne bi bio istorijski presedan. Vidite da smo bili u svojevrsnoj blokadi kada je reč o političkim razgovorima i ovaj osveženi novi pristup, drugi kolosek, rekao bih, razgovora između Beograda i Prištine koji je pokrenuo Vašington, zaista donosi rezultate dosta velikom brzinom. Mislite li da je realna pretpostavka, odnosno najava da bi dijalog Beograda i Prištine mogao da bude okončan do kraja ove godine? Čuli smo da su to zahtevali, navodno, francuski predsednik i nemačka kancelarka. Ne bih bio dovoljno hrabar da licitiram sa datumima, s obzirom da sam i sam bio svedok prethodne dve godine u nekim neformalnim razgovorima da se licitiralo sa različitim mesecima i konkretnim datumima kada bi taj sveobuhvatni pravno obavezujući sporazum o normalizaciji mogao da bude postignut. Ono što možemo zaista sad nesumnjivo da kažemo jeste da se neki koraci i na ekspertskom nivou u Briselu i na ovom zaista visokom političkom nivou pod okriljem, pod vođstvom, rekao bih, Vašingtona, postižu određeni rezultati. Da li će to biti do kraja godine, zavisi od mnogo faktora. Jedan od tih faktora jesu i predsjednički izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno da li će Donald Trump i njegova administracija nastaviti tempom koji diktira trenutno, ili će možda neko novo lice, nama staro i dobro poznato, zauzeti nešto drugačiji kurs kada je reč o svim ovim temama o kojima mi danas razgovaramo. Čuli smo Marka Dašića sa portala Američki izbori. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama.